Dosta sam zadovoljna. Kako će biti posad, ne znam. Moglo bi bolje. Šta bi mogli još promjene? Pa trebalo bi da se aktivnije uključe u rešavanje problema, a ne samo da se postavljaju prioriteti. A koji je ključni problem našeg grada? Pa evo vidite sami. Ulice nijesu do kraja i kvartovi recimo, nijesu urađeni kako treba. Po mene bi trebalo da se fasade srede pod hitno. Putevi da se urade bolji. Kličevsko naselje gdje ja živim relativno je loše. Ova najbolja samouprava. Najbolja. Daleko. Po čemu? Zbog čega su najbolji? Zbog svega. Moralno, karakterno i sve institucije koje oni imaju su savršene. Odlično, odlično. Baš dobro. Ne znam nešto pravo da vam kažem, jesam zadovoljna s prošlom i s ovom. Čujem da obećavaju da će da se radi, da će da se neke saobraćajnice, da se ulaže u tu infrastrukturu, da će da se urade neke fabrike. Da li će biti šta od toga, evo vidit ćemo, pokazat će vrijeme, ali ono konkretno da sam vidio da je iskreno, iako sam bio za izbor ove nove vlasti, ne vidim trenutno da je nešto konkretno urađeno. Prva vrsta. Samo nek nastave tako. Dobro, znači zadovoljni. Zadovoljni skroz. Dobro je sve. Zbog čega sve. Dobro, šta su radili? Sve je dobro. Mislim da se dosta trude, rezultati sigurno neće izostati gdje god trud rad. Mladi su kadrovi, očekujemo sve najbolje naravno.